Oi, Stanley. Quando si video intro, znači, extra intro. Intro je baš ovaj novi. Čuješ? Čuješ go? Čuješ? Čuješ novu čovjeka, neću. Slušaj. Slušaj, joj. Će me kuste glavi. Ovako, najnoviji moj video je ovo. Zaboravio sam reći isto. Za kartice. Kartice, znači, kartice su osvojili neki Bidovic The Master 13. Još neki Ivan Galić. Pa tako da mi se javite u, na Instagram, stvari. Moja je puno Instagram. Ja, šta ćeš? Ja sam baš čeku vaš komentar ko će napisao da vi osvojite. Pa eto, osvojili ste, ja ću vam poslati poštu, ne morate vi ništa plaći. Ne ima. Ja sve plaćam, dostava marka i po. Znaš, ja na putu pa mogu ono razbaciti, znaš. Ajde. To bi bilo to stvar, jel? Ne, šta za priče. A ba, vozdra. Pazite se. Ima nešto. Čujete li? Čujete li?